Ovo je bio jedan, po meni, izuzetno važan sastanak na kome smo faktički na političkom nivou formirali budući region za upravljanje otpadom sa centrom ovde u Vranju. Dogovorili smo se nekoliko važnih stvari. Kao prvo, ministarstvo će pomoći svim onim opštinama koje završe lokalne planove upravljanja otpadom i uđu u izradu regionalnog plana upravljanja otpadom i koji imaju jasnu viziju na koji način se upravlja otpadom u skladu sa modernim standardima. U Vranju je jedan međunarodni finansijer će finansirati projekat proširenja postojeće regionalne deponije. Potom smo mi spremni da pomognemo da se taj projekat zaista izvede i da regionalna deponija koja će biti sa smanjenim pritiskom otpada zbog toga što će se otpad separisati primarno, sekundarno, zbog toga što će taj otpad uglavnom završavati u reciklaži, će biti deponija na koju će u konačnoj instanci da dolazi samo onaj otpad koji nije za reciklažu, sa produženim životnim vekom i sa trajnim i dugoročnim rešenjem svih problema kada pričamo o celom ovom regionu. Jedino ovakav pristup je moguć da bismo sprečili da se dešavaju tužne morave i da se rešavaju svi oni problemi koji su posledice ugrožavanja zdravlja stanovništva ovog okruga zbog toga što se sa otpadom ne upravlja na evropski prihvatljiv način. I ja mislim da smo to danas svi razumeli. Takođe, očekujem veoma brzo da ponovo budemo ovde u Vranju i da postavimo kamen temeljac na izgradnju velikog reciklažnog centra koje ministarstvo finansira u vrednosti 450.000 eura i u kome će se faktički sav otpad koji je za reciklažu pakovati i slati ka reciklaži. Jedan od razloga zašto smo ovde je činjenica da smo od aprila meseca, kada smo svi zajedno učestvovali u čišćenju reke Morave, mogli da vidimo određene napretke, ali mogli takođe da vidimo da je Morava i dalje prljava. I da ne bi neko išao i ponovo slikao, mi smo hteli da kažemo moraju da se pronađu sistemska rešenja. Čistiti možemo svakoga proleća, ali ako i dalje postoje ljudi koji žive duž vodotoka Morave, koji đubre bacaju u Moravu zbog toga što im sistem nije omogućio kante, kontejnere, upravljanje na jedan potpuno drugačiji način, mi ćemo uvek imati slične probleme. Da se to više ne bi dešavalo, mislim da smo danas ovim sastankom i te probleme rešili. Ministarstvo je dalo sredstva i nabavljeni su kontejneri i kante za sva sela na teritoriji opštine Vranje, koja su do sada bacale svoj otpad u Moravu. I očekujemo, i gradonačelnik je dao obećanje, da će u narednih 20 do 30 dana ti kontejneri biti raspoređeni i da će krenuti sistemsko skupljanje tog otpada sa teritorije tih opština. To je prvi zaključak. I druga stvar, mislim da smo današnjom posetom opštine Bujanovac, projektom saniranja postojeće deponije, omogućavanju da se sela koje se nalaze takođe na reci ili na pritokama reke Morave, da se obezbede kante i kontejneri, da smo rešili dakle i uzvodni problem. Tako da sada svako od nas ima pravo da kaže mi smo sistemski problem rešili. Oni građani koji dalje budu trpali u Moravu svoj otpad, moraju da znaju da će biti sankcionisani od strane komunalne policije, odnosno komunalne inspekcije i moraju da znaju da čine veliku nepravdu prema svim onim ljudima koji žive nizvodno Morave, koji iz Morave uzimaju vodu za piće, napasaju svoju stoku, gde im se deca u toj Moravi kupaju, koji žive, dakle, od čistote i lepote te reke.